novo mlado atraktivno lice, pravo osveženje na domaćoj muzičkoj sceni. Neki kažu da je ona nova i velika ljubav poznatog biznismena Marka Miškovića, a ona kaže da je drugarica iz detinjstva poznatog holivudskog glumca Brad Pitta. Naravno, reč je o Jovani Nikolić. Leptir na sveću, od tebe više ima pameti. Izašao je album, tvoj album Prvenac, Udahni duboko, i kakva su tvoje očekivanja? Jesi zadovoljna kako to za sad sve ide, funkcioniš? Prezadovoljna. Iskreno nisam ni očekivala da li će se slušati dobro ili neće, kod ništa nisam znala. Nadala sam se najboljem, plašila sam se najgoreg, ali i pesma Moli Moli je sjajno prošla, nisam znala da će tako dobro proći. Da, to je definitivno pesma koja se sluša svuda, u kolima, u kafićima, u klubovima, spavovima. Yes. Baš neverovatan uspeh, znači nisi očekivala takav baš odziv ili... Pazite, ja sam znala da je to dobar hit i to je Leontina Patu radila i ona je već poznata po svom načinu rada i poznata je da žena ume da napravi jako dobar hit. I u nju nikakve sumnje nisam imala, ali nisam očekivala da će tako brzo da se desi. Mislila sam da za neku pesmu treba promocija, da bude mesec, dva, tri, pet, pre nego što ona postane slušana. Ovo mi je baš bio onako na bum. A recimo, radila si i spot za tu pesmu, i spot je vrlo atraktivan i dolaze svi tvoji atributi do izražaja. Recimo, je misliš da je to imalo uticaj, da je to propratno nešto što je podstaklo da pesma bude tako slušana? Da? Ne verujem, zato što baš i dok smo radili spot koji je radio Petar Pašić, moram da pohvalim ekipu, izvinite, baš smo gledali da sve bude svedeno, da ne bude nigde pretarana neka golotinja ili onako dosta je romantično i urađeno. Ne znam, ako ja imam kratku suknjicu gore, imam duge rukave, košuljicu i dosta je onako urbano, moderno i urađen styling. Zadovoljna sam, mislim da to nije bilo pretežno. Ja mislim da se tako i doživljava publika kao jednu urbanu mladu devojku koja baš se bavi pop muzikom, ne ništa drugačije. Tako i treba da me doživljava i tako i jeste, stvarno. Pop je muzika u pitanju i baš je pravi pop. Nema mešavina, nema etno zvuka, nema turkiš melosa. Dobro, neko to voli, ja to stvarno ne ocenjujem. I ja volim u 6 ujutru kad se nađem u kafani, ali inače ne bih privatno to nikad pevala. A pesmu koju bi ti izdvojila na tvom albumu, tvoj favorit je koja? Pored Moli Moli, koja je prva izbačena zato što je favorit, bila bi Sretan put ili Prekasno je sad pesma. I Miris leta volim. Ja ih sve volim. Lako te zavljaju.